neko čudno dete. Veli nema TikTok i 75. Au, šta je to? Crtaće pred dnevnik negde oko 7. Ja kliknem kad hoću i šta hoću gledam. Kaže šalje pismo, doneće ga pošta. Smiley ne zna šta je, e pa stvarno svašta. Pismo, to ono što nosi patka na vrh glave, preko Save. A šta kaže? Koju igru igrala stiš klikere i tako deca sva. Nema tablet, ima TV, a kanala svega 2. Čim zadaću uradi, ide odmah van. Trči, skače, žvaku, žvače baš po ceo dan. Žvaka je velik pravi hit. A šta veli, kako se oblači, kako se oblače? A šta veli, kako se oblači? Sve šareno, zvonarice, a u kosi mašna. U školi kecelja, pevnica i tašna. Ne znaju za mobilni, ne znaju za chat. Ipak svi se znaju, neki čudan svet.